Jedan od najpoznatijih fudbalera, Neymar, propustit će ostatak sezone zato što je povredio zglob. Ipak, nema puno vremena za žaljenje, pošto je saopštio vest da će postati otac po drugi put. Brazilac Neymar je objavio radosnu vest na Instagramu da čeka drugo dete sa svojom devojkom Brunom Biancardi, koja je inače influencerka. On i njegova lepša polovina su pozirali tako što je ona istakla trudnički stomak, a on je oduševljeno pozirao uz njega. Neymar već ima sina, Davi Luku, koji ima 12 godina, koji je dobio s bivšom devojkom Karolinom Dantas. Inače, Neymar je sa ovom novom devojkom od septembra 2021. godine, u međuvremenu su raskidali. Razlog je bio taj što je navodno Neymar prevario Brazilku, a takođe na Instagramu je prati 3,9 miliona ljudi, što uopšte nije malo, tako da verovatno i ona zarađuje od svog posla. Ali svakako svi kažu da će se Neymar sada konačno smiriti i da će sa ovom devojkom na kraju potpuno i ostati. Šta vi mislite o svemu ovome? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.